dobrodošli u novu Mozaik epizodu. Današnji gost u ovoj epizodi je Valentina, zumba instruktor. Ja, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Konačno si došla. Da, dogovaramo se baš dugo da dođem, ali evo najzad smo se našli. Tako da, eto, danas ćemo malo pričati o zumba fitnessu i o tome kakav je to zapravo program, pa da čujete malo nekih zanimljivih informacija o zumbici. Nikad te nisam pitao zapravo otkud ti o zumbi, znamo se, što bi se reklo, 100 godina. Nikad te nisam pitao kako je počelo to kod tebe i sa zumbom, otkud interesovanje. Bilo je zapravo sasvim slučajno. Ja sam dugo godina pre toga trenirala mačevanje, koje potpuno nema apsolutno veze sa ovim konceptom. Divan zvoj. Da, iskroz je onako... u tom momentu u životu sam imala neki prekid u treninzima, a navikla sam ceo život da nešto treniram i baš sam onako čak iskreno počela i da se gojim, znači baš sam imala onako problema sa time zato što je mačevanje bilo baš naporan trening i prosto mišići su počeli da gube na volumenu i odlučila sam kao da probam bilo šta god im, u kraju samo počnem nekim fizičkim aktivnostima se bavim. I u kraju slučajno vidim taj neki letak, blage veze, nisam imala šta je zumba i kao, ajde idem da ja da probam sa drugaricom. I sad mi smo došli tamo prvi trening, iskreno ono, gužva, ne možeš da se snađeš, sve je onako nekako konfuzno u početku i zaista to i dan danas žene kažu kad dođu na prvi trening, bitno je samo da ti se svidi ta energija u sali, ali je zaista prvih... pa čak i mjesec dana, jako konfuzan trening, nemaš pojma da li si levo krenuo, da li si desno, instruktor krenuo levo, ti desno, znači stvarno jeste tako, jeste malo konfuzno, ali u principu sama ta energija je jako bitna, ukoliko vam se to poklopi, sve ostalo posle dođe na svoje. Tako da ja sam prvi trening bila jako nervozna i jako nezadovoljna samom činjenicom da ja recimo ne vidim dovoljno instruktora jer sam stala skroz iza, recimo u sali, bilo je previše žene između mene, to tako dekoncentrisalo i onda sam došla sa i rekla, ili ću stajati u prvom redu, ali stvarno to ono, love, vidi se. Ili ću stajati u prvi red, ili ja više neću dolaziti. I ja stanem stvarno u prvi red, kao sva sam bitna, i pre toga sam, naravno i pre mačevanja, jako dugo godina sam trenirala ove latinoamerički standardne plesove, i zaista imam osjećaj za ritam, i prosto mi je nekako bilo logično da se samo nekako približim instruktoru da bi mogla normalnije i brže da hvatam korake. Što zapravo i desilo je, sad jeste to u početku bilo zaista daleko od savršenog, ni dan danas niko od nas tu ne bi trebalo se smatra savršenim, jel te, ali prosto mi je bilo mnogo lakše da pohvatam te korake i da prosto mnogo lepše i lakše uđem u priču kada sam prišla instruktoru. Tako da onda posle 2-3 treninga to je već prešlo u zaljubljenost, jer prosto cijela ta energija, to je nešto neopisivo, prosto program koji, ako ništa drugo, na sat vremena zaista uspe da ti smetne sa uma apsolutno sve drugo o čemu u tog dana razmišljaš, jer ti prosto nemaš vremena u treningu da se baviš bilo kojom drugom temom, mace na zezu i ovde nema se. Eto, u principu tako ja u zumbi, sasvim slučajno, i ostala sam jako dugo, bila sam 4 godine vežbač, znači nisam ja baš odmah odlučila da budem instruktor i sudbina se tako namestila zapravo da je bilo idealno vrijeme da posle te 4 godine ja postanem instruktor, ali eto, nisam letela da pošto poto počnem time da se bavim sa te neke druge strane, jer mi je program kao takav zaista prijao pre svega za mene, eto ovako, fizički i psihički. Kako bi nekome objasnila u kratkim crtama šta je pre svega zumba, šta ona predstavlja i šta mogu očekivati od zumbe ako se zainteresuju da započnu njom? Pre svega jako bitno napomenuti da je zumba fitness program i da je grupni program, jer dosta ljudi povezuje kada se kaže zumba sa plesom. On ima elemente plesa, to je apsolutno tačno, ali je to prosto formirano da bude kao grupni fitness program, tako da ima sadrži i dosta vežbi kroz koreografije. E sad, ceo trening se generalno koncipira na koreografijama i za jednu pesmu se uvek koristi jedna ista koreografija i na taj način se zapravo
uče koreografije kroz vrijeme. Znači, u zumbi nema recimo onako sporog pokazivanja, da tako kažem, korak po korak, kao što se neki drugi plesovi recimo uče. U zumbi se zapravo kroz trening vremenom nauče koraci, zato što jedna pesma uvijek ima jednu istu koreografiju i dosta se koraka kroz vremenom i kroz vrijeme i kroz koreografije zapravo ponavlja, tako da je zbog toga i lakše vremenom zumbu, da tako kažem, naučiti, u smislu da kada i dođe nova koreografija ti vremenom već brže hvataš korake, jer to nešto što je tvoje telo već radilo, zapamtilo je te neke setove koraka, da tako kažemo, samo su prosto u drugoj nekoj kombinaciji, ali mnogo se brže vremenom kada se recimo jedan set pesama nauči, onda se mnogo brže i nove koreografije kada stignu nauče, zato što prosto manje više se u krug vrti određeni neki osnovni koraci koji se kombinuju naravno i sa stilovima i sa vežbicama i sa različitim ritmovima muzike. Tako da eto, pre svega, znači, bitno je da se naglasi da je to fitness program, ali eto, ima u sebi, sadrži elemente plesa koji ga čine jako zanimljivim, energičnim. To je pre svega kardio program i sadrži te neke prosto elemente koji drugi grupni programi nemaju u smislu slobode, recimo. To je isto jako bitno naglasiti, da u zumbi računamo da smo svi jednaki i nema prosto tog nekog, znači jedino na što treba možda vežbaču skrenuti pažnju je da nepravilno radi neki korak, u smislu da može se povredi. Ali generalno svako ima i svoj stil đuskanja i prosto niko nije nateran da u određenu dubinu čučnja sedne, svako radi koliko može i to je ono, mislim da je to element koji najviše privlači zapravo ljudi da dođe na zumbu, zato što tu najmanje imaš tog nekog, da kažem, vojničkog stava da se baš radi po, da sve izgleda idealno i jednako, znači toga kod zumbe, mislim, naravno, super, to mnogo lepše izgleda ako svi radimo isto i ako je sve onako sinhronizovano, ali to u zumbi kao programu nije nešto što se podrazumeva. Tako da, ta neka vrsta slobode i taj neki moment da zapravo zumba svakog od nas prima, da budemo deo te priče, je meni isto jedan baš prelep onako moment koji zapravo daje eto, ljudima slobodu i da se opuste i da se šale kroz trening, da ne bude sve previše ozbiljno, tako da eto, otprilike to bi bilo to. Da li je ta povezanost sa plesovima najveća predrasuda ili postoje još neke predrasude kada je zumba u pitanju i koje su? Pa sad, postoji jedan moment također, koliko je slobode dato vežbačima, toliko je slobode dato i instruktorima. E sad, da li je to nažalost ili ne, to je prosto do osobe kao takve da presudi, ali, znate kako kažu, svaka roba ima svog kupca. Dakle, postoji različiti spektar instruktora, da tako kažem, koji rade različitom i jačinom i energijom i prosto favorizuju određene ritmove, recimo, ne znam, salsu i regeton, koji su malo onako niži po energiji. Ja, na primer, mnogo više volim da radim merenge i soku, koji su onako malo energičniji. To su sa mnogo više bitova po minuti muzike pre svega i onako veseliji ritmovi. I sad generalno ono što je glavna predrasuda kod zumbe je kada recimo posmatrate jednog instruktora i na osnovu njega donesete zaključak da je zumba loš ili dobar program. Nažalost, morate proći kroz veći spektar instruktora, to jest naći koji vama instruktor odgovara, i zato što je ovde program u pitanju koji ima dosta te neke slobode, tako da različiti su instruktori i dosta se razlikuje i energije u samoj sali i prosto treba se uklopiti i u samu grupu. Tako da, ja uvek kažem ženama, meni je najbitnije da vama odgovara energija kad dođete ovde. Zaista je to 70% posla. Posle toga ćemo sve lako. I korake, i sesti dublje u čučanje vremenom, i sve to dođe na svoje, ali eto, ta predrasuda da na osnovu, recimo, jednog instruktora koji zaista lošije, recimo, radi nego neko drugi, često se desi
mislim, ja dođem u susret sa ljudima koji dođu i kažu, a ta zumba je potpuno budalaština, znači ono, nisam se oznojila ni malo, a recimo bio je kod nekoga koji ima mnogo niži intenzitet na samom treningu ili ne koristi toliko te vežbe koje zapravo aktiviraju mišiće, što se zapravo sve dešava zumbi, iako to s polja ne izgleda tako, ali generalno to je, ja mislim, to je jedno od najvećih predrasuda da zapravo na osnovu jednog instruktora ljudi donose zaključke kakav je program, mada to i jeste malo i u drugim programima, ali kod nas je baš onako izrazit, tako da ovaj, to bih naglasila, eto, kao, kao nešto glavno što, što nas remeti kao instruktore, kao zajednicu, jer uvek znamo da kada ocenjujete nešto na osnovu jednog instruktora koji je, recimo, lošiji u poslu od vas, onda se osjećate i vi malo obezvređeno, tako da, eto, to je možda neki najveći naš problem trenutno. Spomenula si žene, a gde su tu muškarci, da li oni zumbaju ili je ipak i to još jedna od predrasuda da je zumba ipak ženska igra? Da, tačno, predrasuda. Ovo, velika predrasuda, apsolutno. Jesu one preovladale i to uglavnom što se tiče vežbača, uglavnom su žene, ne mogu da kažem, možda čak više nije ni 90% u pitanju, ali recimo nekih 80-85% vežbača u zumbi u Srbiji, znači ne mogu da pričam za svijet opet, zato što je to sad toliko rasprostranjeno da više ne možemo ni da vodimo evidenciju o takvim stvarima, ali generalno u Srbiji u 85% slučajeva jesu žene, ali sve je više muških instruktora i u Srbiji i generalno po svijetu. I verovali ili ne, muški, po mom ličnom mišljenju, muški instruktori su mnogo nekako bolji od ženskih. Ne znam, možda su nama zanimljiviji zašto smo mi žene, pa kao eto sad kad dođeš kod muškog instruktora bude ti ono nekako dodatan užitak da vidiš da oni to tako fenomenalno izvode i rade i uglavnom su stvarno svi zgodni, hvala Bogu. I onda znaš, bude ti prosto dodatan užitak samo gledati te momke kako super igraju, tako da, da, apsolutno velika predrasuda da je ovo samo za žene, daleko od toga, ali prosto ima tu neku u jednu notu feminističku koja možda odbija momke da se u većim brojevima pojavljuju kao vežbači, jer prosto ima tih nekih elemenata pokreta koji podrazumevaju i pomeranje kukova, njihanje kukovima i tako dalje, i to su neke stvari koje su prosto momcima ono kao ovo rade samo žene. Može se taj korak zameniti nekim drugim ili eventualno prosto samo otvoriti tu svoju feminističku stranu. Šalim se, ali naravno, šalim stranu, zaista da mislim da su muškarci dosta čak i kvalitetni instruktori od žena, pogotovo kod nas, i eto, možda bude prilike da ih vidite jednog dana neki master klas, pa da vidite o čemu pričam, ali generalno da, nije ovo samo za žene. Da li je brojčanost žena, to što je veća, pre svega zbog toga što muškarci su eto više možda u tom nekom fitness bodybuilding svetu, a ovde je ipak nekako izjednačeno da su žene, da ipak neće žene toliko možda u teretane da vežbaju sa tegovima, nego hoće vamo čisto da razmrdaju svoj duh i telo i kakav uticaj zumba ima na naše telo i duh. Pa mislim da nije toliko usko povezano sa samim tim da li žena odluči da ode u teretanu ili ne. Recimo, ja mogu po svom primjeru da kažem, ne mogu da tvrdim za sve grupe, jer prosto nikad ne poznaješ dovoljno određenu grupu da bi o tome pričala. Recimo, što se moje grupe tiče, bukvalno mogu da kažem da su to žene koje su M zaposlene, M imaju decu i to u većini slučajeva više od jednog deteta. To su žene koje imaju ozbiljne obaveze u toku dana i imaju nenormalno gust raspored i kojima je potrebno da tih sat vremena dođu i šale se i ne razmišljaju ni o čemu drugom. I mislim da je to ključni moment gde žene to privlači, to neko i druženje i u toku treninga one nešto čakulaju i non stop, tako ih nekako ponovo spajamo te neke družbe i zajednice na taj način, dok sa druge strane mislim da momci to vide u, recimo, ili na fudbalu ili prosto su navikli da to budu neki drugi
sportovi koji njih zbližavaju i koji ih združuju međusobno. Dok mislim da je Zumba zaista uspeva to da uradi, ali nažalost većinom sa eto, ženskom populacijom, iako to ne mora da bude tako, ali baš imam utisak da one jedva čekaju da dođu, samo da eto tih sat vremena ne mora da razmišlja ni o detetu, ni o mužu, da mu je skula ručak, da li nije, da li je stigla na vreme na posao, da li da mu neko iznervirao i tako dalje, i tako dalje. Tako da, mislim, recimo, između ostalog znam po sebi. Znači, ja jedva čekam da dođem na moj trening, da tih sat vremena ne razmišljam ni o čemu što me toku dana frustriralo, a frustrira me mnogo stvari. Tako da, po sebi najviše mogu da tvrdim da je više vezano za tu neku psihološku rasterećenost, da muškarci to nađu u drugim nekim aktivnostima, da li je to sport ili je možda čak eventualno, ne znam, lupam sad, igrice ili ne znam, je to izlazak u bar na pivo sa drugarima, potpuno jedan širi spektar, ali generalno mislim da taj moment tih sat vremena zaboravljena svega najviše privlači generalno vežbače da se ponovo vrate na Zumbu. To im je onako moment koji, i to je zapravo taj psihički moment koji mnogo pozitivno utiče. Oni svi kažu da se zaista posle treninga vraćaju kući uvek nasmejane, uvek vesele, uvek nekako imaju čak i više energije, iako smo se mi tamo stvarno izribali i naskakale i zaista dosta čak i kalorija potrošimo. Zumba troši i do 800-900 kalorija po treningu ukoliko je baš onako intenzivan trening, naravno plus sama brzina vašeg metabolizma utiče na to, ali generalno, iako se istrošimo kao blesave, uvek smo nekako raspoložene posle treninga i vesele i razdragane kao neka mala dečica i uvek smo nasmejane, tako da mislim da je to taj neki psihološki moment gde žene se osjećaju zadovoljno nakon treninga, ne dolaze tu na silu. Ja isto po sebi znam gomilu nekih stvari. Pre same Zumbe sam pokušala da treniram i zaista je jako bitno da samim programom budeš zadovoljan i da ne teraš sebe da na silu radiš neke stvari. Recimo, evo, svaka čast tebi, ja znam da ti ideš u teretanu svaki Božji dan, ljudi moji. Ja, na primjer, psihički mi uopšte ne leži ta teretana. Meni je to nekako previše vojnički i previše sad ja moram da pratim određena pravila. Ok, to je sve super i stvarno ne kažem da ni 1% loše, ali prosto, eto, to je recimo nešto što nije za mene, što sam probala, terala sam sebe jer znam da mi između ostalog i treba, ali toliko psihički mi ne leži da je to nešto neverovatno. Tako da evo, Zumbu mogu da svrstam kao nešto što me pre svega stvarno psihički rastereći i leči, pa tek onda utiče na moje telo i na sveukupno zdravlje organizma. Tako da eto, mislim da je taj psihički moment jako bitan i da je on nešto što najviše privlači zapravo naše vježbače, se vraćaju upravo na treninge. Kada napravimo tu paralelu, eto, spomenuli smo nekoliko puta teretanu, da li Zumba može da oblikuje telo sad, ne toliko možda kao teretana kad su mišići u pitanju, ali da ga oblikuje da bude fit? U principu može. Zumba je generalno kao brand razmišljalo o apsolutno svemu. I oni su baš onako prefrigani i što god da su shvatili da im recimo u prvih 2 godine fali, oni su to na sledećim godinama u budućnosti izmislili. Između ostalog postoji i Zumba toning trening koji je zapravo Zumba sa digićima. Znači, bukvalno postoje razne vrste Zumbe kao takve. Ja držim samo taj neki kog oni nazivaju basic, jel te, tu osnovnu Zumbu koja je na nogama. Pa mislim, šalna strana zaista jeste tako, jel, na primjer, između ostalog mi imamo i Zumbu koja koristi eto tegiće. Zumba core je recimo kao pod vrsta, da tako kažem, Zumbe gde se više daje akcija na baš aktivnostima mišića, znači recimo ukoliko se rade čučnjevi, tu je neophodno da se malo više recimo čučne, ili ukoliko se radi stomak da se sve vreme drži uvučen stomak, a ne samo u toku jednog koraka. I to su samo primeri gde zapravo jedan isti trening može da ima par različitih nivoa intenziteta u zavisnosti od toga koliko vi kao vežbač hoćete da se potrudite. Generalno, teretana kao takva, pogotovo ukoliko se koriste težine,
po mom skromnom mišljenju, zaista ne može da se meri. Zumba je, jeste program gde videla sam jako velike promene kod žena koje su dolazile kod mene i naravno pozitivnih i što se tiče zatezanja recimo samog tijela, čak i gubitka kilograma, ali generalno to uvek mora da bude u kombinaciji sa ispraćeno sa ishranom i mislim da na volumenu mišića definitivno teretana pobeđuje, ali da postoje recimo te vrste zumbe, da tako kažem, gde može da se dosta nadomesti tih nekih efekata na telo koje nam zapravo daje teretana. Ne bih voljela da tvrdim da zumba može da pobedi u toj sferi, ali mislim da ima dobre naznake da zameni teretana. Da li bi onda mogla da preporučiš ili da nešto dodatno savjetuješ za neko spajanje teretane i zumbe, ako neko to želi, na primjer, vamo, da bude to ipak više ka kardiosferi, a vamo više ka toj nekoj trenažnoj? U principu da, postoje čak i dosta sportskih centara i lanaca fitness centara koji čak u samoj ponudi nude teretanu plus grupni program po izboru i to je ono što i oni sami kao kuća uvek predlažu, da teretana bude barem jedan deo treninga u toku nedelje, pogotovo ukoliko se desi da na grupne treninge ne možete baš svaki put da stignete, a to se desi nažalost često, jer eto sad dete ima neku priredbu, ja danas ne mogu dođem na trening, naravno da mi je dete prioritet. I mislim, to je sad najbanalniji mogući primer, ali uvek treba imati neki zamenski, znači to ne mora čak da bude ni teretana kao takva. To može da bude neki drugi grupni program koji se više bavi mišićnim masama i koji zaista koristi i dodatne rekvizite na samom treningu. Ali da, u principu, po mom mišljenju, mislim da je super kombinovati zumbu sa još nekim treninzima koji, ukoliko naravno želite da radite na mišićnoj masi, ukoliko vam je to cilj, mislim da je to super kombinacija da eto sa zumbom se odradi em taj kardio deo, em taj psihički deo, da se malo rasteretimo, a onda posle da se na nekim drugim treninzima malo ozbiljnije posvetimo mišićnoj masi i razvitku iste. Kada pričamo o kolektivu, kada je zumba u pitanju, da li jedni drugima pomažete ili gledate na druge kao konkurente? To je tema veoma diskutabilna, zato što ja sam recimo lično, iz ličnog iskustva mogu da kažem da sam naletela na oba. Znači, bilo je jako puno instruktora koji su mi kroz godine postali čak i bliski prijatelji i prosto ljudi bez kojih ne želim niti bi volela da zamislim svoj život u današnjem vremenu, ali postoje i ljudi koji su zaista ne vide zumbu kao nešto što može da donese benefit ako se deli, znate kako kažu za ljubav, što je više daje, što je više ima. Mislim da je to slična priča i sa zumbom, jer prosto ljubav prema nečemu je opet ljubav, jel te? Ali postoje prosto kolege koje svaki, čak i potencijalni korak ka nekoj saradnji zapravo vide kao konkurenciju i onda podmeću noge, znači bukvalno najotvorenije sam imala čak i pretnje da u određenim salama ne smem da držim trening, jer to su njihove sale, oni su tu stavili tačku, zaista svega ima, ne mogu da lažem i ne volim da lažem, tako da ja sam lično nailazila na mnogo više pozitivnog efekta, da zaista eto i ti masterklasovi gde se svi okupljamo toliko pozitivno utiču i prosto nekako resetuju čoveka, čak i kada si, ne znam, ono, možda u neku ruku i depresivan i prosto tako svakodnevica te toliko okupira da ti zaista nemaš više, prosto nemaš zašto da se uhvatiš, ono što kaže narod. I onda kad se okupimo na tim događajima, zaista uvek to bude toliko pozitivno i toliko se napune baterije te društvene, što se kaže. Tako da zaista, kada se sve sabere, ako se ja pitam, pozitivan je uticaj definitivno prevladao i mnogo je više ljudi koji će
biti tu kao pomoć, nego kao neko ko bi odmagao, ali nažalost definitivno imamo u zajednici ljude koji prosto imam utisak kao da bi se radije bavili time da nekome po svaku cenu nesu zlo, nego da razmišljaju o sopstvenom razvitku, što je meni, mislim da je to nažalost u svakoj zajednici svugde, ali prosto mi je pretužno zato što ne vidim potrebu za time, ali eto, to nažalost se dešava i kod nas, kao i verovatno u svakoj zajednici uvijek imamo nekog rovca. Koja je procedura kada je dobijanje licence za instruktora, koliko vremenski mora da prođe od igrača do instruktora i da li ima neki fiksni period, evo kao na primjer autoškola, ima, moraš da odslušaš časove pa tek onda možeš dalje, da li ima tako nešto? Meni je to jako tužna tema. Ja sam, dok sam bila vežbač, mislila da to sve postoji, da postoje određeni standardi koji treba da se ispoštuje, određeno vrijeme, da ti prosto uđeš u ceo taj svet, određeni, ne znam, vremenski period, ili prosto, čak i kad sam se spremala za to polaganje, ja sam spremala neke koreografije, misleći će oni meni tamo sad, ne znam, da ispituju ili šta god već. Ono što je jako tužno je činjenica da će ti Zumba dati licencu, ti sad sutra dođeš se prijaviš, daš $350, dobije se licencu, licenciranje traje između 24 i 48 sati, u smislu nije čak ni ceo dan, nego ili podele na dva dana, ili jedan dan traje po recimo 8 sati. I sad, najgore od svega je što sam ja mnogo, mnogo naučila na tom licenciranju i mnogo više stvari koje su vezane za sam život i za sam pogled na život, i mislim da je to dodatni moment koji je mene dodatno zaljubio u Zumbu, da tako kažem, ali sam videla oko sebe čak i na tom mom licenciranju ljude koji prosto, meni nije bilo jasno zašto su tu. Znači, nažalost, proces ide tako da daš pare i dobiš licencu, i to je najkraće objašnjeno, ali onda opet se vremenom to nekako razvrsta, znači neko ko je zaista rođen za to i ko zaista treba da se bavi time i ko zaista ima osjećaj za to, da tako kažem, on će i nastaviti svoju karijeru, a ljudi koji su tu prosto došli misleći da će nešto uspeti da urade, sad ja nemam nameru zaista da nikoga vrijeđam, prosto nije sve za svakoga, i nažalost kod nas možeš da dobiješ licencu iako ta stvar nije za tebe, pa to se prosto vremenom samo isfiltrira da se vidjeti prosto ne ide ili ide, hvala Bogu, ali da, nažalost, procedura je takva da kad se daju pare, može sve. Sjajno. Da, idealno. kako biti dobar instruktor, šta je to što izdvaja jednog kvalitetnijeg od manje kvalitetnog, da li je to posvećenost i koliko zapravo od samog početka instruktor treba da radi, da se usavršava kako bi, eto, igračima bio dobar? Oni su, kao što sam već rekla, jako nadmudrili, ja mislim, svaki mogući sistem. Zumba ima obuke čak i po pitanju toga kako da se ophodiš prema vežbačima, kakav treba ti bude govor tela, po pitanju toga kako ti sebe, između ostalog, recimo, treba da reklamiraš, pa ne znam, bukvalno smo imali evo sad skoro obuku koja se zove Be Happy. Znači, naučite kako da budeš srećan, pa malo nekad čak i na silu. Mislim da je jako bitan moment taj da čak i ako vas nešto tišti, da to ne smete da prenesete na svoje vežbače, njima morate da izgledate, mislim, morate, je jako jaka reč, ali generalno mislim da je najbitnije da instruktor kao takav ne pokazuje svoje emocije koje su njegove unutrašnje i privatne, da uvek mora da bude i slična energija na nivou, prosto ok, ima dana kad nam nije dan, ne možemo mi to baš 200% da izvučemo, ali mislim da je jako bitno ne opterećivati svoje vežbače, recimo, svojim privatnim problemima, biti uvek, opet sa druge strane, tu za njih, ukoliko oni imaju neko pitanje ili potraže neki savet, naravno, ukoliko niste dovoljno stručni, nikako nemojte izmišljati savete. Recimo, mi smo isto imali obuku što se tiče ishrane, ali su tamo, znači, baš par puta naglasili, vi ovom obukom ne postajete nutricionista i nemate pravo da nekome kažete treba da jedeš samo to, to i to. Znači, ti si prosto neko ko može da da neki osnovni savet nakon svega toga.
nutricionista treba završiti školu za to, da bi to bili, tako da to bi voljela da naglasim drugim instruktorima i generalno trenerima, zaista je škakljivo baviti se, recimo, između ostalog ishranom, ali ajde da se vratimo na temu šta čini jednog instruktora dobrim. Mislim da je pre svega ta interna komunikacija u toku treninga sa vežbačima, znači mi recimo gledam u ogledalu sve njih i one jesu meni iza leđa, ali ja u ogledalu vidim cijelu grupu i prosto po grimasama, između ostalog recimo, shvatim koja mi se pesma ne sviđa i ne pušta mi je više nikad. Znači to je bitno da čitate prosto govor tela svojih vežbača, ne samo da dođete da bi odradili posao, jel te, nego prosto onda ili recimo da obratite pažnju da li mi je neka koreografija preteška da zapamte. Znači uopšte ne mora da bude fizički zahtevno, koliko može da bude komplikovana da ti prosto nemaš pojma šta sam ja sad tu uradila i to naravno između ostalog isto nije poenta programa. Poenta je da se to svede na neki nivo koji može svako da pokupi i da nauči, ne baš odma, ali u svakom slučaju da to bude nekako prihvatljivo, opšte prihvatljivo. Tako da mislim su to bitni momenti da ne izađete tu da pokažete sebe, već da program pokazujete svojim vežbačima, budete tu za njih i da prosto njih zabavljate. Mislim da je to isto jako bitan moment, da malo moramo i da zabavljamo svoje vežbače. Muzika kao jedan veoma bitan segment kada je zumba u pitanju, pa sad kako jedan trener bira muziku, da li je to shodno ritmu ili ipak prati neke svoje ukuse. Također škakljiva tema. Pošto sa Zumbom se potpisuje ugovor, znači ja sam stvarno ozbiljna firma, bukvalno su brend koji je sebe obezbedio na sve moguće načine i zaštitio sva svoja brendiranja određenim pravima i imaju pravo da vas tuže ukoliko držite Zumba, niste Zumba instruktori i tako dalje. Isto tako, po njihovom ugovoru bi trebalo da se koristiti neki određeni ritmovi koji treba da sačine recimo 70-80% treninga, a onih 20-30% ti možeš da puštaš svoje neke ritmove koji se tebi sviđaju i koji tebe voze, što bi se reklo u današnje vreme. Međutim, naravno da je to daleko od realnosti. I da 50-50. Redko ko, da, redko ko zaista ta pravila poštuje, ja mogu otvoreno da kažem, zato što prosto i opet gledamo sprem grupe šta njima najviše prija. Sad potpuno je bez veze da ja forsiram nešto što ni meni nije 100% leglo. Mislim, to je naravno opet moje lično mišljenje, ja opet ne kažem da sam ja u pravu. Ali po mom ličnom mišljenju treba naći neki balans između svega toga. Niko ne kaže da treba samo određenu vrstu muzike da puštamo ili samo određeni ritam. Na tom basic one nivou se recimo 4 ritma obrađuju, posle postoji naravno nadogradnja za licencu za basic 2, tamo se još neki ritmovi obrađuju i takođe imamo što se tiče obuka i za posebne ritmove kao recimo Brazilian funk ritam ili ne znam lupetam sad afrobeat, to su bukvalno ono da neki kao nadogradni nivoi zumbe, jer kažem, dosetili su se svega samo da ti sad kažeš da ja imam 500 licenci i sveš tamo kod uđiš kod mene na profil, to nema kraja. Znači, bukvalno nema šta, kao nisam uzela, ali generalno stvarno je korisno je, ne mogu da kažem, ali generalno kao eto, po pravilu bi trebalo da se bazira na tim nekim kao osnovnim ritmovima koji su oni smislili da budu ta baza zumbe, ali ja mislim da je to nije toliko zaista implementirano u realnosti i malo se tu šara, dosta se koristi ritmova iz tog base 2 nivoa, iako ja ne znam da li poznajem iskreno 5 instruktora koji su zapravo uzeli tu licencu, ali prosto, eto, tu je neka sloboda koju zaista, na koju oni zaista, iako naglašavaju, ne prave problem. Tako da, u principu, dokle god to služi svrsi, dokle god program zaista predstavlja ono što Zumba jeste, tu nema puno problema, ali generalno, eto, pravila su takva, poštujemo ih koliko god možemo, da barem po jedna pesma minimum bude iz tih ritmova na treningu, ali stvarno mislim da je da gledamo da ili kao kombinujemo neka dva ritma u jednoj pesmi pa malo da se tu šara i tako dalje, čisto bude zanimljivije, ali generalno da, eto, pravila su nam takva. Divna pravila. Da.
kako ide proces osmišljavanja koreografije, koliko je potrebno za jednočasovni trening vremena uložiti i za spremanje nečeg novog i koliko na samom tom treningu može da se improvizuje na licu mesta? E pa ovako, opet to sve zavisi od instruktora, ja to lično smatram. Mi smo isto recimo na obuci naučeni kako da po pravilu kreiramo koreografije, to su oni nazvali zumbagram, koji je bukvalno jedan grafikon gde ti podeliš pesmu na delove i da jedan deo uvek mora da ima isti korak. I to je zaista pravilo zumbe, na osnovu toga se zapravo i brže nauči koreografije, jer se bukvalno u toku jedne pesme vrti set koraka koji se ponavljaju. I svaki deo te pesme možeš da označiš jednim znakom i onda to bukvalno izgleda kao nek dečiji crtež, gde jedan deo pesme ima recimo crtice, pa onda drugi su kao, ne znam, talasići i tako sve, i onda se posle ponavlja crtica, ponavlja se talasić, a ti zapravo sam sa sobom znaš šta ti koji znak tako je. I onda u principu po delovima pesama koji se ponavljaju, ja to samo prosto slažemo korake da se jedan sa drugim slože i da se prosto prelaz iz jednog u drugi korak složi, da to ne bude prekomplikovano, tako da po pravilu se tako prave koreografije. Često se desi, znam i kolegama, a i meni se dešavalo često, da u glavi, samo kako čujem pesmu, ako mi legne na prvu, da ja u glavi skontam, a ovde bi mogao ovaj korak, dođem na trening i kažem, e, sad radimo pesmu iz autobusa. To su im omiljene koreografije. Pesmu iz autobusa koju sam ja smislila bukvalno usput. I često se desi da kažem, snimajte ovo, ja se neću sećati sledeći put kako ovo treba da ide. I to se zaista desi u par navrata. Imali smo neke koreografije, to jest imali smo neke pesme, gde ja svaki put nešto promenim, malo koreografije, i one su u fazonu, pa nije bilo tako, ali nebitno. Uglavnom, da, po pravilu, eto, ima taj baš grafikon gde se sve crta i gde prosto i ako zaboraviš, možeš da se vratiš u nekom momentu i da skapiraš kada ti se koji korak ponavlja, ali ovaj, da, dešava se da i bukvalno usput izmišljamo koreografije. A što se tiče improvizacije, bitno je samo da vežbači ne osete da ste se vi zbunili, da se ne oseti taj neki strah od pre svega nastupa, jer prosto svaki trening je maltene nastup pred publikom, nego da prosto samo eto bilo koji korak u datom momentu odradite da ne stane. Ako se stane, to je onda loše. Sve drugo je prihvatljivo i naravno opet u to uvući neku šalu, neku grimasu kao i tako dalje. Sve je to prosto deo života. Tako da da, nije preporučljivo previše improvizovati jer onda prosto nema prostora kako da vežbači nauče određenu koreografiju, ako je svaki put baš izvedem drugačije, to je malo neprofesionalno, ali da, ima momenta kada prosto ili blokira mozak ili ne znam, ne daj Bože krenem o nečemu da razmišljam, to je onda sve gotovo, sve pada u vodu. Da li može da se napravi pauza ako se desi tako nešto, ne znam, pauza 5 minuta, da se prekine trening ili vreme teče? Teče. Vreme teče, retko kad pravimo pauze duže od 10 sekundi, eventualno ako ja baš sad u ovom momentu želim da pustim neku pesmu, pošto stvarno se dešava da imam fiksaciju o nekom koreografiji koja mi se baš sad radi, dok je nađem, to je pauza i to je to. Generalno se gleda da se između pesama uopšte ne prave pauze, ali je zumba intervalni trening, što znači da u okviru jedne pesme ja imam intenzitet koji se povećava i smanjuje i na taj način vežbač nije kompletno iscrpljen konstantno, jer nemamo konstantu koja ide ka gore i sve više i više napora daje telu, nego prosto imamo te kupice koje se posle vraćaju, to jest imamo delove pesama koje uvek spuštaju energiju da bi vežbač mogao da dođe do vazduha i da može normalno da nastavi da prati ostatak koreografije, tako da s obzirom na to da je intervalni trening u pitanju, nema potrebe za velikim pauzama između pesama, eventualno eto te kao pauze za vodu su na pola treninga praksa kod nekih instruktora. Ja uvek kažem, vama niko apsolutno ne brani da ukoliko osjećate da ne možete, staneš sa strane, izdaš iz grupe. Ono što je uvek preporučljivo je da ne zaustavite
telo momentalno, nego ili šetaš ili, ne znam, step touch u mestu, bilo šta, za srce ne valja taj nagli prestanak aktivnosti, prosto zato što je kardio u pitanju i zato što moramo nekako lakše spustiti puls, tako da uvek predlažem da ili prosto ponavljaj jedan isti korak ili ja uvek se šalim, šetaj, psuj me, radi šta hoćeš, samo nemoj sesti, nikako sesti i stati. Tako da je to, u Zumbi je prosto sve dozvoljeno, idemo do granica koje mi smatramo da su za nas ok. Ako vam se baš sad pripije voda u sred pesme, to je isto sasvim ok, samo se sklonite iz grupe, uzmete gutlji, vratite se u koreografiju, potpuno nešto što se dešava, tako da nemamo neke te, nemamo prevelika ograničenja, ali baš zbog toga nema ni prevelikih pauza. Tako da, eventualno to je između dve pesme dok ja izmislim koja će biti sledeća. Spomenula si nastupe, pa sad koliko instruktori sa svojim grupama nastupaju, da li su takvi u stvari nastupi ili su instruktori zajedno kao grupa ti koji će nastupiti na koncertima za šire mase i slično? Simpatičan je koncept kod Zumbe, pre svega, to sam već pomenula, da oni smatraju da smo svi jednaki i recimo u Zumbi ne postoje takmičenja, jer svi smo prvenstvo. Mislim, to je jako slatko i jako pozitivno utiče zaista na um u tom nekom spektru, pogotovo ljudi koji recimo u životu nikad nisu uzeli bilo kom drugom spektru prvo mesto. Evo, Zumbi sam prva, šta ćeš tako? A stvarno jeste, mislim, simpatično, slatko je. Svi na Zumbu. Šalo na stranu, postoje ti master klasovi koji su zapravo nama moment kada mi možemo da prezentujemo sebe i postoje i jedna i druga zapravo situacija. Kada se sa vežbačima nastupa, uglavnom su to masterklasovi koji organizuje instruktor koji samo poziva druge instruktore na taj masterklas i onda svako od instruktora ima recimo jednu ili dve pesme gde prezentuje sa svojom grupom tu koreografiju. Ukoliko se desi da glavni prezenter masterklasa bude zaista neko koji je iz sveta Zumbe kao gost dolazi, onda imamo te formacije jer prosto nema se dovoljno vremena da, mislim, ceo bi događaj trajao 6 sati, kad bi morali da ispuštujemo jedni i drugi, uglavnom kada nam dolaze gosti, to potpuno drugačiji izgled, koncept je drugačiji, gosti naravno dobijaju najviše i vremena i pažnje, a recimo pola sata od cijelog tog događaja svi instruktori se po grupama podeli, onda odrade par koreografija, to čisto da ispoštuju i oni događaje. Ali generalno dešavalo se čak i da nema uopšte tog dela, da samo gosti dođu i da odrade masterclass. Tako da ima raznih koncepata, ali eto, jedino što je zanimljivo je da nema tog, da oni se trude da nema tog takmičarskog duha, nego da prosto dođemo svi da, eto, se zabavimo i da se družimo i da prezentujemo svoje koreografije koje smo mi smislili. I za kraj volio bih da kažeš neki savjet onima koji su zainteresovani da krenu sa Zumbom, šta je to što mogu da očekivaju od prvog časa i kako se za taj prvi čas spremiti. Mislim da je najbitnije dođi opušten i to je prosto, ja uvek kažem ženama, to vam je 50% posla. Ako razmišljate o tome da igrate lošije nego ostatak grupe, pogotovo zašto kod Zumbe često nema recimo početničkih i naprednih grupa, nego prosto ubacuješ se kada god je to tebi vremenski za shodno i dešava se često da žene koje tek počinju da vežbaju Zumbu ulaze u grupu koja je već formirana i već zna neke koreografije i onda se nekako osjećaju ugrožena, tako kažem, jer kao ne znaju odmah sve. Znači, jako je bitno biti svestan da vam je potreban sigurno period od mesec dana adaptacije, čak i ako ste recimo bili kod drugog instruktora, prosto kada dođete kod nekog trećeg, to je često i druga energija, potpuno druge koreografije, potpuno druge pesme. Retko kad mi imamo, mislim, recimo imamo ono što je super, od Zumbe dobijemo mesečno recimo 12 pesama i 12 koreografija koje možemo koristimo i koje nam zaista pomažu u momentu kada nemaš apsolutno inspiraciju za
bilo šta drugo da sam izmišljaš, ali ono što hoću kažem, da, vežbačima, znači uglavnom je bitno da dođu opušteni, da prosto šta, da laički se tako izrazim, šta uhvate, uhvate. najbitnije je da se opustimo, da psihički prosto samo budemo tu, da shvatimo da svaki pokret se računa, bitno je samo da ne stojimo u mestu i da prosto budemo, eto tako, malo psihički rasterećeniji i opušteniji, jer prosto niko vas ne nadgleda, niko vam neće reći nisi dovoljno duboko sela u čučanj, naravno u početku, kasnije kad vidim da se neke foliraju, a dolaze dugo godina tu, bude malo. Ali, naravno, znači, pogotovo u početku, apsolutno vam niko neće zameriti ništa, nijako niste uopšte seli u čučanj kada taj čučanj dolazi na red. Znači, to su prosto momenti gde ljudi samo treba da shvate da postoji period adaptacije koji će biti možda malo konfuzan, jer je odjednom, znači, za jednom trening mi prođemo oko 15 pesama, to je sad 15 novih koreografija koje ti nisi, s kojim nisi imao dodanih tačaka do juče, i prosto je logično da ti bude konfuzno i da nije za živu, nisi zapamtio, nema pojma, bre, šta je žena radila, na što god došla sam, ne znam gde sam došla. Znači, prvih mjesec dana sigurno period adaptacije koji morate sebi dati, da shvatite da je normalno, da ne uhvatite ono sve. I to je najbitniji deo. I da se opustite, dođete ono, opušteni, veseli, i to je to. Manje više. Sve ostalo dođe na mjesto vremena. Hvala ti što si ovako opširno iznala svoje stručne doživljaje, i to bi bilo to. Hvala tebi što si me pozvao. Ako želite da budete prvi na nekom takmičenju, na Zumbu. Molim lepo. I hvala vama. Ćao. Ćao.